Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je danas polaganju kamena temeljca za izgradnju fabrike Bizerba. On je tom prilikom istakao da će u proizvodnom postrojenju nove fabrike u Valjevu zaposleni imati više plate nego što je to uobičajeno u tom gradu i naglasio da je potrebno završiti još mnogo infrastrukturnih radova od početka rada novog postrojenja, što je planirano u poslednjem kvartalu ove godine. Ovo mesto u Valjevu je divno za Bizerbinu fabriku. I kada to kažem, stvarno mislim i ovaj deo industrijske zone će biti novi razvojni projekat za ceo Kolubarski okrug, za Valjevo, čak i šire. I mi ovde moramo mnogo infrastrukturnih radova još da uradimo. U poslednjem kvartalu kreće proizvodnja u Bizerbi, do tada moramo da završimo brzu saobraćajnicu Lajkovac-Valjevo, dakle mora da bude završena. Kako me Marina strogo pogleda, ja znam da smo mi nagrabusili ako budemo kasnili 3 dana, da vam kažem. A vidite. Ali, znam, nagrabusili su i neki drugi pomalo od mene, a i ja od svih njih ukoliko tu budemo kasnili. Zato obilazim te radove, završit ćemo to. Međutim, nije to dovoljno. Moramo da uradimo takozvani bypass i moramo da uradimo još jednu ulicu ovde. Nova, istočna, kako god da se zove, nije važno, da bismo mogli da spojimo sve i da bi Bizerba mogla da radi kako treba sa trafostanicom. Je urađeno gas, čelik stiže do Valjeva takođe do novembra meseca, što je veoma važno, onda nam ostaje samo plastika, tako da bismo sve uslove time za Valjevo da ponovo bude veliki industrijski centar kao što je nekada bio u vreme Velike Jugoslavije, u potpunosti smo ispunili. Svakako će ljudi imati tih gotovo 400 ljudi mnogo više primanja nego što su uobičajeno u Valjevu. Ali ne samo to, ti ljudi će imati posebno znanje, posebne odgovornosti i zato znam koliko ni Marini i celom timu ovde neće biti lako i jednostavno da taj posao obave. Istovremeno, ovde ćemo da učimo kako i na koji način, u stvari, kako taj Muzeum für Waage und Gewicht funkcioniše, dakle taj muzej tegova i vaga kako radi i naučiti mnogo o novim tehnologijama, videti kako i na koji način možemo svoje znanje da unapređujemo. Predsednik Vučić je naveo i da je kompanija Bizerba osnovana 1866. godine u Balingenu, vođena sa 5 generacija koje ne samo da čuvaju kompaniju, već rade sve da ona raste, napreduje i stvara veći profit.